me pričati, ali prosto dužnost mi nalaže da te pitam. Danas je razgovarala konačno, nekakav takav, kakav takav razgovor si imala sa Nenadom. Šta si saznala? Do kakvih si nekih zaključaka iz spoznaja došla? Ni do kakvih, apsolutno me ne interesuje. Čekaj, nije ti taj razgovor pomogao u nekoj meri? Apsolutno ne. Niti me interesuje, niti se sećamo šta mi je rekao. Ne interesuje me. A pitala si se sve ovo vreme, zapravo poslednjih nekoliko nedelja? Pitala sam se. Ne znam ni ja zbog čega. Sam okrivljavala sebe i tražila krivicu u sebi. Ne interesuje me čovek, ne interesuje me. Savršeno me ne interesuje. Ni objašnjenja, ni bilo šta. Ne znam šta mi je danas bilo. A šta ti je bilo? Što si se rasplakala? Čak si i posle, eto, kad se završila emisija, kad je Milan otišao, negde si opet krenula tu za bebicom da negde nastavite, zapravo dovršite taj razgovor. On je opet bio u onom svom starom fazonu. Ne zanimaš me, ne interesuješ me i tako dalje. Kako si to primila? Savršeno. Odlično sam prihodila. Što si tako štura na rečima? Pa kako da ti objasnim, Darko? Šta hoćeš da ti kažem? Ne interesuje... A kako da ja verujem da te ne interesuje ako si ga danas ispitivala to? Kako da te ne interesuje? Mogu da ti objasnim samo. Jedna od stvari koje su jako bitne za naš dalji odnos, jedna od stvari koje smo mi večeras dogovorili, jeste da apsolutno nijednu riječ ona više ne komentariše vezano za njen prethodni odnos i za partnerku od njenog bivšeg dečka. Da ne bi danas, sutra mi dolazili u ovakve situacije kao u kojoj smo bili danas. Ako hoće da me sluša, ja to samo govorim za njeno dobro. Jer ja, poznavajući sebe, ako, na primjer, bude dolazilo do onakvih situacija kao danas, poznavajući sebe, kažem opet, rekao sam joj iskreno, znam da neće izaći na dobro. Znači, ako želi da me, ako želi da me sluša, jednostavno o tim temama i o tim pričama i više o bilo kakvim, o bilo kakvom traženju, bilo kakvog saznanja, završena priča. I to je to. Znači, Zolina škola. A nije moja škola, Darko, nego govorim to je za njeno dobro, zašto njoj treba uopšte... Ne razumem, ali ne razumem, tako sad, ok, ja sam nešto tako pričala, ne razumem ako ga je danas, ako je insistirala na tom odgovoru, a sad kaže posle 5 sati ne interesuje me. Kako te ne interesuje, sad interesovalo te pre 5 sati? Sad ti upravo objašnjam, nisi me saslušao, posle te njene konverzacije danas sa njim i posle njenog odlaska u radioncu, mi smo imali razgovor koji je trajao minimum 2 sata. U kome smo se dogovorili, između ostalog, da apsolutno više u narednom periodu ona neće ni da komentariše njenog bivšeg dečka ni njegovu sadašnju devojku. Isto tako i ja ću se truditi zaista da ih apsolutno ne uzmam u usta, jer su onako nama apsolutno niti nam smetaju, niti u bilo kom smislu treba da imamo potrebu da pričamo o njima, jer imamo ostalih 48 ljudi. Rekao sam joj ovako, citiram sebe. Komentariši svih 48 ljudi na način na koji god poželiš. Rokaj, zezaj se, sprdaj se, budi ironična, sarkastična, radi šta hoćeš. Samo njih dvoje, ako hoćeš mene da slušaš, nemoj da uzimaš ni u pozitivnom, ni u negativnom kontekstu. Zato je bila ovakva na riječ. Okej. Hvala, Zola, hvala ti. A poslušala me, ali Darko je pitao zbog čega je štura. Sad bi opet bi zaplakan i sve bi bilo isto kao danas. Nema veze, bit će prilike, još ako ti misliš tako. Evo da, evo, Lakić, više mi je dosta svega i dosta mi je kad podižeš ljude ovde. Ja više ne želim da, mislim, može da priča ko šta hoće. Ali šta zapara uši meni je, podigneš Milanu Kačavendu, podigneš Đedovića, Lupa Miću, bilo koga, i prvu rečenicu koju čujem i koju više ne mogu da slušam je Miljana voli Zolu. A šta sam te reći? Što ti to toliko smeta? Što neko ne ustane i ne kaže Zola voli Miljanu lupam? Pa to je isto i Miljana rekla. Miljana rekla. Miljana reka Miljana voli Zolu. Miljana reka Miljana voli Zolu. I kad god podigneš nekog... I rekla isto tako za mene. Zato što sam poslednje
Dve. Ti izbrkala situaciju želevši da prikriješ to pričama o bebici. Zato je to logično kad ustane... I u prošlim sezonama, koga god podigneš na komentar, prva rečenica, znate kako ljudi, vidi se da Miljana voli Zoru. Niko ovde nije ustao i nije rekao, vidi se da Zora voli Miljanu. On nije da nije Miljana. Nije da nije, Darko. Čak je bilo ljudi koji su mislili... Nije da nije bio ti blizu, niti će ko. Ja se sjećam ljudi koji su pričali čak da ja volim više tebe nego ti mene. Ali nebitno je ko šta priča. Ne, misli da je bez veze, ti se sad kompleksiraš da li ti više voliš njega ili on voli tebe, a tebi prije da ti si... Valja su bitnija djela i kako se ponašamo jedno prema drugom, a ne da li će neko zaključiti da li se mi volimo ili ne volimo ili kakav imamo odnos. Pa ja sam mogu, mislim da voliš Ponija, mislim. Tako je, treba da se poštuje svačije mišljenje, a na kraju krajeva ista ta Milena je rekla, Miljana voli Zolu upravo zbog ovog što ti je Đerović objasnio, a smatram da je Zola, koliko god kad ustane ovdje, nešto se uvija, smatram da ima emocije prema tebi, jer joj je nelogično da se mogu ponašati tako, a da nemam emocije prema tebi. Isto je to žena rekla. Meni je očigledno da tebe Zola voli, sad ti, što se kaže, otvori oči ili stavi naočare ili ćeš vidjeti neke stvari, mislim. Ali, ajde, da ne pitanje. Šta si rekao? Kaže, meni je očigledno da tebe Zola voli, ali ako ti to ne vidiš, ja neću, niti želim, niti hoću da te ubeđujem u to što ja vidim i što ja mislim, razumeš? Ti to najbolje ćeš vidjeti sama, ako budeš vidjela, ako ne budeš vidjela, opet tvoja, kako bih ti rekao, tvoja percepcija i to je skroz okej. Samo da ne počne da duva. Sa koje strane? Sa desne. A sa desne? Da. Je li to tamo gde nema interneta? Tamo gde nema, da. Dark web, dobro. Ćao, Darkić. Ajde da vidimo i Nenada Macanovića. Gde je mene, Dare? Ajde, Nešo. Jedva sam usta. Te zvao nekad neko Nešo? Niko. Niko? Dobro jutro, Dare. Nešo, kako je tebi danas izgledao taj razgovor koji si vodio sa Miljanom? Pa taj razgovor je isti kao i kad sam otišao iz Niša. Znači sve što sam je rekao tada je napisao u poruci, rekao sam i sad i to je to. Ništa više od toga, ništa manje. Znaš, ali je napisati u poruci ili okačiti na Instagrama, drugo je reći face to face. Pa rekao sam joj kad sam otišao to isto i kad smo imali telefonski razgovor, znači ona to sve zna i pitao sam je čak u jednom trenutku da li je to isto što sam ti rekao i tada ona je rekla da jeste, tako da stvarno niti sam je nešto više rekao, niti nešto manje, ona je to znala od samog početka i to je to, ništa drugo. I rekao sam joj posle čak u radionici da nema potrebe ili ovde u sobi, da ide za mnom, da provocira, da priča, da dobacuje, stvarno nemam nikakvu potrebu. Dobro, jedno su provokacije i toga je bilo, ali jedno su provokacije, drugo je, kako bih ti rekao, traženje odgovora na neko pitanje. Ili smatraš da je to takođe provokacija? Nemam potrebu za bilo kojim razgovorom da vodim sa njom. Pitanja, ja nju da pitam, ona mene, da ja njoj odgovaram nešto, ona meni. Stvarno ne osjećam nikakvu potrebu. I rekao sam to i danas. Kad sam presekao, kad sam otišao, to je to. Meni je to više sve nebitno. Kako si prihvatio i doživio te njene suze danas? Ravnodušan sam totalno, znači uopšte ne utiče na mene, niti može da me poremeti, niti da izazove neku empatiju, apsolutno ništa, ali bukvalno apsolutno ništa. A neka si zbog tih suza, preskako, ograde, visio s plafona. To je bilo nekad, to sam rekao i Teodori sam to isto danas rekao kad je ona pitala isto šta i kako, tako da. Generalno, stvarno ne osjećam ništa, ni ravnodušnost, ni mržnju, ni ona me pitala da me mrziš, tako nešto bilo. Znači, stvarno ne osjećam ništa, totalno sam ravnodušan prema njoj. Da, ali onda ako bih ja, na primjer, sada pitao Miljanu, pretpostavljam da bi mi ona rekla, pa kaže da me ne mrzi, ali te stvari koje on izgovore na račun mene, moje porodice i tako dalje, to može samo čovek koji me mrzi ili koji nas mrzi. Pa dobro, to je njeno mišljenje. Ja sam odgovarao onako kako su oni meni pisali, kako su meni slali, tako da... E, ali imali ste tu neke komentare tokom tih razgovora, pa eto i Zola, mislim da je to komentari su i tu još neko, pa i Teodora, čak pitaću nju, da je ispalo kao da se negde izvinjavaš njoj, kao da je u nekim trenucima to tako izgledalo? Ne, nemam potrebe da se izvinjavam bilo kome, nego oni su to shvatili, sam ja rekao, ona je rekla, ja se osjećam krivim, ja nemam potrebe da se osjećam, jedini, za to što sam ja radio i kakav sam bio, sam jedino ja kriv, ja sam to sve dozvolio i to je to, ja ne krivim nikoga, ni nju, bilo koga, znači ja sam kriv za sve što se dešavalo i to je to. Poručio si takođe posle tog razgovora u drevnom boraku, potom ste se preselili u spavaću sobu i poručio si joj to, da te ne zanima i da uopšte ne želiš ništa da je objašnjaš i da slobodno njena porodica može da tuži tebe za sve što si ti izgovorio, kao što ćeš i ti tužiti njih.
Tako je. Za sve ono što su oni lagali, tako da ja ću to upotrebiti, služit ću. Znači, definitivno ta saga Macanović, vs. Kulić i dobit će sudski epilog. Naravno, naravno. Pa neću ih pustiti dovoljno što su pričali svašta. Tako da sve što su izneli tamo, što su lagali, što je lažno, gde se osjećam baš da sam ugrožen, ja ću to dokazati na sudu i to je to. Sve što mislim da sam ja slagao, oni neka me tuže, nikakav problem nije. Dobro, hvala ti, Nenade. Neka nam se pridruži Teodora Macanović, ex-Delić. Evo me, Darko. I odakle ti ideš? Iz Prolom banje ili? Iz Prolom banje. Dobro večer. Tamo ću ja veliko šefu kažu da vam razbuca tamo onaj tamo kutak. Joj, danas sam baš umorna. Petkom i ponedeljkom nikako. Od čega, srce moje? Šta si radila? Ne mogu da se sastavim petkom i ponedeljkom nikako. Šta si radila pa si se umorila? Pa nisam vidio da si prala nešto. Pa dovoljno je nespavanje. Niti ću prati ovde tuđa, da ne kažem šta. Teodora. Samo za sobom. Pa Teodora, slušaj, moraš da budeš pametan. Ti sad na televiziji, mlada devojka, moraš da se pokažeš. Gledajte Nenadova mama Slavica. Pa sutra će kaže, pa Nenad će ovako da mi dovede u kuću. Ona ne zna da sprema, neće, mrzovoljna, ne zna da kuva. Kako to tako, Teodora? Nisam ja mrzovoljna. Ja sam i tekako raspoložena, vesela, razdragana, uvek za putovanje, uvek za avanture, ali za kuću, za kuhinju, za kuvanje, spremanje i to. Morat će nađe drugu personu. A, tako znači. Jedna da mu održava domaćinstvo, a tebe na putovanja da vodi. Nisam tako, ja mislim. Dobro. Teodora, šalu na stranu. Kako tebi danas izgledao te razgovor Nenada i Miljane? Pa ja sam rekla to, prokomentarisala sam. Nekako mi izgledalo to kao izvini ti, ne izvini ti. Nakon toga mi je Nenad objasnio da to nije tako. Tako da, eto, držat ću se toga što je on rekao. Ali ti veruješ u to što je on rekao? Zašto te pitam? Zato što si ranije imala osjećaj, te zapravo bila si nesigurna, da li je on totalno negde nju eliminisao iz glave, da li na žurkama u nju gleda, da li ovo ili ono? Pa mislim, ne gleda na žurkama u nju, danas mi je delovao onako malo setno, iskreno, kad je ona zaplakala, delovalo mi je u njegovim očima, jer ja... Mislim, možeš ti meni da pričaš koliko hoćeš, ako ja tebe vidim drugačije u očima, to je to. Tako da mi je danas delovao onako malo setno što se toga tiče, ali eto, verovatno da su to neke, ali on kaže da ne postoji ništa, da je i čak i Ša kao njegov prijatelj koji ga poznaje od spolja potvrdio meni da tu nema ničeg, da je njemu u očima bilo kao bol u predelu prepona. Tako da eto, vidjet ćemo u nastavku dešavanja. Dobro, vidjet ćemo svakako. Kada već govorimo o tvom i njegovom odnosu, interesuje me zbog čega ste se svađali u sredu tokom radija. Ako se sećaš. Ja se ne sećam više. Bili ste u krevetu i negde si non stop zvocala i gunđala. Znala sam da će biti ovako, pa kao što inače radiš, znala sam da će biti ovako kad uđem u vezu sa tobom, kako se ponašaš, stalno si kao neki čiča i opet one tvoje zamerke. Da, pa da, mene to nervira kod njega što leži. Osjećam si ja uz njega tako kao neka bakutica. Ja sam napolju aktivna, non stop idem negde tamo vamo. Osjećam, mislim... On je rekao pre nego što je ušao u vezu sa mnom da to tako neće biti, da je takav zato što nije siguran u mene. Pa zezno te samo da uđeš u vezu. I onda sad kad sam ušla s njim u vezu, on se ponaša identično. Ali on je rekao da je sad to period takav, da nije naspalan. Znaš kao, ali napolju sad drugačiji vidjet ćeš. Da, boli me uvoza. Napolju nek se pokaže ovde. Ako se ne pokaže ovde, neće biti ni napolju, tako da... Ponako surovo, ali što se kaže fair i korektno. Iskreno. Sad je zimski period. Tako da, što se tiče toga, on je rekao da to neće biti tako, da će onda se promeni. Što se toga tiče, evo, gledam ga da li će se promeni i eto. Je li još onako kad prži one šnicle, onako umače ono ulje? Pa nije prestaje to da radi. Rekao je sad mesec dana će da skroz obustavi to što se tiče i šećera, i tih stvari, tako da ajde, evo, vidjet ćemo. Nećemo šnicu, samo šećer i goranu. Vidjet ćemo što se toga tiče, dobacujem i ovdje. Joj, Teodora, muke tvoje, moraš da sakrivaš ulje, šećer, da ga teraš da se pokrene. Veruj mi se, osjeća se to, mi sve te razumem. Je se vidi baš da me nervira. Pa, znaš da budeš ozbiljno gunđalo, da. Ali ja volim to da gledam, tako da, bez ljuke. Dobro, hvala i volao bih, eto, samo da čujem i komentar Žanin.
Ostadaš mi ovde. Gde mi je Žakulica? Evo me, Dare. Dobroveče, dobro jutro, Darko. Dobroveče, Žana. Prosto mi je čudo kad te vidim bez naočara za sunce. Skidi ih malo češće, lepa si, to treba se vidjeti. Da, evo, navikavam oči na svetlo polako i danas mi ne smeta. E, super. Reci mi, Žana, danas si i ti pratila te razgovore Miljane i Bebice. Bebicu uverava Teodoru da je prema Miljani onako potpuno ravan. Opet negde smatram da ti imaš neko drugo mišljenje sa tvoje tačke gledišta. Da, evo, upravo sam komentarisala i sa Milanom i često komentarišemo njihove odnose. Ja definitivno mislim da sa Bebičine strane nije prestala ljubav. Razgovor koji su imali danas je to i tekako jasno pokazao. Teodora se sada smeje, a upravo je potvrdila da i ona veruje u isto. Da mu je videla u očima što je već videla. Prokomentarisat ću i odnos Zolin i Miljanim. Nekako Miljanam i odnosu sa Zolom deluje onako, mogu ti reći, Darko, mnogo poletnije. Mnogo su bolji tandem nego što su bili Bebica i Miljana u prošloj sezoni. Definitivno mislim da se ovde i jedan i drugi bore za njenu ljubav. Ja opet pominjem da se ovde priča večito o Miljaninoj ljubavi, ali Darko, veruj mi sa ove tačke gledišta, ne znam kako izgleda gledocima. Bori se i Zola, a bori se i Bebic. E sad ću da ti objasnim kako. Bebic se sve ovo što radi, radi da bi vratio Miljani sve ono što je Miljana radila njemu u prošloj sezoni sa Zolom. I sad Miljani nije jasno kako je Bebica to ne oprašta, nakon svega što je opraštao, a opraštala je Zoli sve stvari koje je radio Zola. Bebica je kiman zbog toga sada na Miljanu. I tvrdi pazar. Moja tačka gledišta, možda ja nisam u pravu. Dobro, ima logike. Teodora je vrlo svesna toga da je Bebica sa njom, iako se ovde pretvara, da je inat jedan običan Miljanin. A šta će onda s njim? Ako zna da je to tako, hipotetično. Darko, ja sam već komentarisala to. Ne može da se ospori da je Bebica vrlo pažljiv jedan muškarac i da ume da bude džentlmen i da ume da zaštiti svoju lepšu polovinu, da ume da se dodvori. To svakoj ženi prija, meni pogotovo. Ja ne volim muškarce, džabu, psovke i sve ostalo. Ja nekako, ako bi trebalo da biram, uvek bi birala ovog pažljivijeg i nekako volim kad se ljudi, pogotovo muški rod ugađa. To je moje viđenje. I tekako Teodora zna da je ona jedan običan inat Bebici i da Bebica sve ovo radi iz inata Miljani. Još nešto, Darko, da ti kažem. On pokušava Miljani da objasni na način. Danas sam baš slušala kako je on eto tako raskinuo sa ženom. Tek tako ovako preko noći, kaže Zola. E, molim te, imam jednu repliku na nju da je pitam. Ispala je kontradiktorna u jednoj stvari. Smatra da je Miljana pored mene najbolja verzija sebe. I da je najbolja pored mene i da ja najbolje utičem na nju. A ona bi izabrala pažljivijeg muškarca. Ja govorim moj odabir, nisu ljudi isti. Pa ne može Miljana biti ista kao ja. Ili evo, ne sviđa se Slađa, isti tip muškarca kao meni. Ne sviđa se Maja Marinković, isti tip muškarca kao meni. Ja ne bi bila u životu sa muškarca koji me naziva K ovako, onako. Ali opet, ja nemam ništa protiv. Pa sviđa vam se isti tip muškarca, bila ste sa Marko Markovićem. Sad ću opet kontradiktorna. Miljana mi je poletnija u odnosu sa tobom. A jesi čula? Kada je sa Bebicom imala je slične faze kao Teodora, da je tražila malo akcije, malo ovoga, da je Bebica bio mnogo mirni. Meni više odgovaraju mirni tipove. Jasno mi sve to, sad si rekla. Sad si mi opet ispala kontradiktorna, jer si rekla da ne voliš da ti neko govori k, ovo, ono i to. Jer si slušala kad on njoj govori kurva, kad njoj govori... Ako nisam, ja nisam završila svoje izlaganje. Ali opet mirni tip o tebi, ti si to izgovarao, što ti nije jasno? Samo što si ti bio vrlo transparentan kad si vređao i Mariju i nju, a Bebica je bio korektan prema roditeljima do određene granice, te kada se završilo sve što se završilo, krava da mleko pa ga šutne, zna gde je najviše boli i onda je krenuo da udara po porodici. Šta misliš sad? Ti si bio iskreni. Šta misliš sad? Ista ta Marija koja je njega dizala u nebesa, a mene prethodnih 5 godina najviše kanala. Kad bi morala bira, koga bi izabrala? U ovom momentu misli da bi izabrala tebe, ako mene pitaš. Moje mišljenje, moje viđenje situacije. Znači, smatraš da bi majka izabrala mene? U ovom momentu mislim da bi izabrala tebe, jer ne mislim da je korektno. Još nešto, Dare, ja sve mogu da razumem i da shvatim. Ali, Bebičina namera da je ostavi na taj način i vređa roditelji i sve ostalo, on je isto to mogao da je dokaže i da ostane s polja, da ne uđe u ovaj reality uopšte, ili tako? Pa da bude, raskinuo je sa njom kao što je ženu ostavio preko noći bez kontakta. S obzirom na obzir da se Bebica nalazi u eliti,
Šta drugo ja mogu da pomislim nego da je pokušao da se približi Miljani i celoj ovoj situaciji i na taj način joj vrati i sve ono što je trpeo te dve godine, godine i 8 meseci. I da pred njenim očima radi nešto što je on sam gledao. Tako je, sve što radi sa Teodorom. Dakle, Miljana je sve to radila sa Zolom prošle godine. Ajde neka dođi Teodora. Teodora. Ne bi kasirao ništa, razumiješ? Šta da je radio? Da je radio takve stvari napolju. Ja sam prokomentarisala isključivo što on meni danas rekao kada sam ga ja pitala. Da li je moguće da tebi uopšte ništa je znalo? Ti si sve ovo svoje mišljenje iznijela na osnovu tvoje danas konverzacije. Moja tačka gledišta. Na osnovu samo jednu... Ne, ovo je moja tačka gledišta. Na osnovu celokupne situacije. Ja molim te, ja bi samo zamolio tačku gledišta da me slučajno ne tuži. Da me ne tuži slučajno. Ne, ne, mene ne tuži. Darko, ja se ne bi zamlačivala sa tim tužbama, Darko. Išla smo sudovima. Jel tvrdiš? Pa nema love. Jel tvrdiš? Tvrdim da nema. Tužba. Teodora, ajde utišite se sad, Zola. Jel tebe žena baš ne voli? Evo, dok je sad izlagala, ti si rekla, ovo je ponižavanje mene. Evo, smatram da, ovo je onako kao da je samo običan inat, mislim. To je ponižavanje. A kome je teram inat? Boš me zanimati. Ne, ja kažem tvoje, vidiš kako ona, brate, malo je plitkoma pametna. Ja citiram ono što si ti izgovorila. Izgovorila si, ona je njemu običan inat. Aha, na to izvinjavam se. Dobro, malo je dok kapiraš. Aha, da, polako ja kapiram, da. Što se toga tiče, znači to je pokazala da hoće da me ponizi, a ko mene hoće da ponizi, taj sigurno nije osoba koja mene nešto gotivi, poštuje. A mene zanima koji razlog ja tebe imam da ponizim i da li su te uvredila jednom? Kakav ja poriv treba da imam u sebi da bi tebe ponizila? Pa zašto bi ti dozvolila da završiš kada lupetaš glupost? Pa evo, ja smatram iskreno da si ljubomora na moje godine. Da je njen obzir najzirniji među obzirima, znači da moj ne dolazi u obzir. Evo sad ti odgovaram. Budalaština, devojka ne znaš da priča. Ljubomora si na moje godine. Kao prvo, da. Darko, ja sam porazna na svoje mlađe devojke. Na to što imam ovo veštačko kuka, što ne mogu godinu proizvodnje da promenim. I smatram da sam je trn u oku što se tiče tih nekih stvari. Mislim da je pomalo žakuli ljubomorno što se tiče mojih godina. Ne mislim što se tiče izgleda, jer žena iskreno lepo izgleda za svoje godine pogotovo. A što, na kakve godine? A koja normalna osoba može biti ljubomorna na godine? A što si upalila ako nisi? Ne pitan, samo evo gledalcima da objasnim. Ja mislim da jeste. To je moje mišljenje iz moje tačke gledešte. Svaka nova godina je nešto lepo u životu. To je sa moje, iz mog ugla, sa moje tačke gledešte. Tako da, eto, ja to smatram i smatram da zbog toga mene bocka konstantno. Smatram da verovatno hoće i malo i da se dodvori Miljani u tim situacijama. Tako da, eto, mislim da iskreno to u suštini nije njeno mišljenje. A evo idealne prilike te pitan, zbog čega onda žena to priča i zbog čega žena sa tvoje tačke gledišta ima potrebu da se pošto poto dodvori Miljani? Žana se ne dodvorila nikome, Darko. Žana isključivo iznosi ono što misli. Miljana mi je draga osoba. Ona je ovdje u ovom njenom izlaganju isključivo gledala da uzdigne Miljana. Znači, čak je malo podbola i Zolu, podbola i njega u ovom izlaganju. Podbola je mene, podbola je Zolu, podbola je Nenada, a uzdigla je Miljanu. Tako da je isključivo gledala korist Miljane Kulići. Isto se mogu zaključiti da je ona možda slično mišljenje. Jer je rekla da je djelovalo da se njih dvoje izvinjavaju jedno drugom. Nije ona mnogo drugačije rekla od tebe danas. Ja sam rekla da sam videla setnost, ali ne da nema emocije prema meni i ne da sam ja inat. Da, ali nije ona sad skroz nešto drugačije rekla od tebe danas. Ti ispade kao da je ona rekla da nije. Ja sam rekla to i nato. Ti si danas pokrenula to. Najviše zbog tebe. Teodora nije inat uopšte. Ja ne kažem da jeste. Uopšte. Ja ne kažem. Ljubav malo bebe sa štiklom u gragla. To može da bude. Isto sam ja plakala za mojim dečkom kao čoveku. Tako da može da bude i sedmno s očima prema njoj kao prema čoveku i ženi sa kojom je bio dve godine. Žana, šta ti misliš o tome što Teodora negde se trudi da na taj način, na sebi svojstven način, motiviše Nenada, ustani i pokreni se, nemoj si čiča, nemoj šniclu, ulje, pazi na... Nije se informisala da li čovjek viđa svoju decu, kako su mu deca, da li ima decu. Pa valjda kad upoznaš nekoga prvenstveno obratiš pažnju kakav je čovjek, kakav je prema bivšoj ženi, kakav je prema bivšem partneru. Bar ja to tako radim u životu. Ja mogu isključivo da pričam o sebi, ja ne mogu da pričam o Teodori. Njena sfera interesovanja, evo čuli smo malo pre, da otputuje, da prošeta nju kuće i to ne zanima. Sad ja ne znam ako bebicu to zanima.
Mislim, to su nove generacije. Ja sam ipak malo, eto kako ona kaže, ljubav, ona na to starije kova, da. Godina proizvodnje mi je malo veća, pa možda ja ne mogu to da razumem. Ne znam. Da. Hvala i drago mi što sam uspio da čujem sa vaše tačke gledišta. Hvala, Dare. Šta mislite i eto, vreme da nastavimo dalje. Anči? Ja sam rekla, ukoliko budete strpljivi, bit će tu i Melina koja će postavljati pitanja za vas ispred Srpskog telegrafa i Republika portala, tako da vi ste bili strpljivi, a evo je i Melina Gvero. Melina, prepuštam ti sada reč. Hvala ti, Ana. O, Melina, svaka čast! Dobro jutro, Melinice! Dobro jutro, Elito! Dobro jutro, Mićo! Uvijek si ko lutkica, nema, zgodna, nema, svaka čast. Hvala puno, Mićo. Svaka ti čast. Lepo te čuti uvijek ovako kako me dočekaš, svaka čast. Tako i treba. Možda ovi mlađi nešto od tebe i nauče. A nauče možda u novom milenijumu. Možda. Eh, da vidimo ovako. Eci, peci, peci. Darijane, izvoli. E, nije možda je peci on. Šta se zgodi kad ostaviš groba? Se čujemo.